Došlo vreme, idemo na aerodrom. Dolazi mi tašta. Sad ćemo da vidimo ko je veći autoritet. Moja baba ili Novak Đoković. Hoće li da puste Milicu ili neće? Da uđemo u stravlje. Ja mislim da moja baba, odnosno tašta, ipak veći autoritet. Ima veće šanse da uđe u državu. Ali sad ćemo da vidimo. Stižemo na aerodrom. Ljudi, evo me. Četvrtak ujutro, 20 do 7, evo vidite na satu. Legla sam sinoć u ponoć, bilo je oko 12 kad sam sve završila, probudim se jutro su 4 pre nego što će Dragan ustati da ide po mamu i onda se opet uspavam i trgnem se u 6.15. Ljudi, mislim da je moja mama upravo stigla. Ništa, javljamo se malo kasnije i čujemo se. Pa da, nisam spavala, nešto piliči, čao! Daj se. Evo ga moj muž, dovezao mi je mamu, moram da vam ispričam šta je rekao jutros. Kaže on jutros, ja ga zovem, ja kažem je sve u redu, jesu je pustili. Kaže Dragan, jesu, nisam imao sreće. Granična policija mi je bila posljedna nada. Mama mi kupila tavu za palačinke, kako je dobra, baš mi se dopada. A? Tava, imam papuče nove, doktor Luigi, slažu mi se, jeste da, slažu mi se s pidžamu. Ko kaže? Jel ti porasla? Mati moja mila, ju težak si babi. 26 kila, baba. Ne prepoznajem te. Mila. Sjatka baba kupio fajnu, dojste vidi. Pustio babi, ljubim kad si mi slatka. Čekaj, baba ostaje na oba. Dođi, ljubavi, babina, joj, vidi kako mi trče, srećo. Pa gdje si, Stjepo? Probudio si sad. Gdje? Još spava. Gdje da dođu, gdje da vidi sad, tim se ja mazim. Ej, baba došla, jel znaš? Mama, dođi, evo ga. Pa, moja mama nije nikad vidjela Filipa, evo sam prvi put. Evo ga, mama, dođi da ga vidiš. Ja
Evo ga! Gdje si, bebo? Gdje si? Ne znam ko si, baba. Dođi, mili! Pa gdje je baba Milica? Ne, poznajem te još. Dođi, majko, babe svoje. Neće s babi. Pa dobro, ne znam. Pa baba, došao. Došao baba Mimi. Sad će malo da se oslobodi i onda će, tako? Došao baba Mimi, srećo. Gdje baba Mimi? Da se smeješ? Da se smeješ? A? Smeje se. Sad će vam slobodit će se. Gdje baba Mimi? Pa gdje je? Dođi baba Nusja moj. Koga će on nosit sad? Što si dobio, bato? Bato je dobio da uči ćirilicu. Izvoli. Bila sreća, lijepo. Aj daj babi ti jedan tvoj onaj jaki zagrljaj. Ajme. Jao. Da. Znaš kako ona grli lijepo, mama? Ona je dobra devojčica. Da. Osjećaj. Baba. Mami. Dobro. Ajde ti. I Filip se oslobodio. Da, pa ja oči njega loptam, da. Baba vidi. Ne! Ne! Šta radi? A? Ja sam došao kod babe. Ti si došao kod babe, ti si sad baba moj. Hoćeš ići babom spavati, da mama mora spavati. Baba u kevet. Vidi ga. Majster je mali. Može ko baba u kevet. Vidi ga kako je čakan. Mozulje, mozulje. Ohladit će se babi kafa, fičko. Neka, neka. Baba je onako pije, ne pije buč. Evo me, ljudi. Eto, malo sam vam snimila dolazak moje mame. Malo sam plakala. Dobro, nema veze. Uglavnom, idem sad po decu, sad je 2:10, u pola 3. Oni danas izlaze ranije, pošto danas im počinje zimski raspust, pa izlaze ranije iz škole. I hoću da se nađem s jednom malom drugaricom, da malo pričamo 15-20 minuta pre nego što oni izađu, jer sad imam tu mogućnost. Mama je kod kuće, Filip spava, mama zamesila krofne. Pitala je Stefa, šta bi Stefa volio da ti baba pravi? On kaže krofne i naravno to mama odmah. I to je to. Šta da vam kažem? Ne znam. Čudan neki osjećaj, majke mi, ne znam. Imam sad osjećaj kao da nikad nije ni odlazila, ono kad je bila pre 2,5 godine, a onda opet nekako, ja je kažem, gledam i ona jutro spije kafu, ja je kažem, mama, jesi to ti? Ona kaže, jesam. Tako da, eto. Ko me pitao kako, nešto sam bacila sam pogled na vaše komentare, nisam sve pročitala, to ću sad, sad ću imati vremena. Uglavnom, mama je letela preko Dubaja, znači Beograd, Dubaj, Melbourne, ukupno 22 sata. Znači odmah je došla u Dubaj, u Dubaju je bila u 7 sati ujutru, 3 sata je čekala drugi let i odmah je išla za Melbourne 12 sati. Tako da umorila se, pošto ona ne može da spava u avionu, umorila se. Kaže, nemoj da me snimaš, pusti me malo da dođem sebi. Rekao, dobro, ne sekiraj se, mama, imam vremena, bit će ovdje godinu dana. Tata i brat će se pridružiti nekada kasnije, kad malo otopli i tako. Važno da je moja mama stigla i znate šta je naj... Mislim, ona, znate šta? Kuhinja mi je uvek čista. Juče, znači ona je došla juče ujutru, evo danas je četvrtak poslopodne, kuhinja, znači kad god pogledam na benč nema ništa. Jer ja, što god ja da uradim, sinoć, u stvari jutros, napravila deci, sve spremila,
doručak završila, dok sam otišla Filipa da presvučem ili Anu da očešljam, ja se vratila, ono, nema ništa, bench sklonjen, sve čisto, tako da, eto, blago meni, šta sam dočekala. Kaže, mama, kako si ti ovo sve mogla dok ja nisam došla? Vrko, lepo, mama, stigne se sve. Eto, dragi moj, eto, mnogo sam srećna i drago mi je što ste vi srećni sa mnom i eto, što sam vam prenela malo tu neku pozitivnu energiju. Mnogo, mislim, ja sam inače uvek sam, kako da kažem, smatram sebe da sam srećna osoba jer mene neke druge stvari čine srećnom, ali sad nekako, ne znam, srce mi je ogromno. I tako, ništa, ljubim vas, čeka me drugarica, eto, pozdravljam vas, uživajte, ja ću družiti sa svojom mamom, znači, baš mi je lepo, eto, ljubim vas puno i vidimo se uskoro, ćao!